Saronsko poreklo, brate, već je srbino, pola njih ovde. Aj, kad su stavili ovu plazmu ovde? Da, to vi radite. Ali stvarno mislim da je tako. Mogu se zakunem da bi on to tako uradio. Jer ono da je dečko, zato je ispao, zato što nije iz te priče. Da, tačno. Njome ne kaže što ti... Ali razmišljaš o njemu? Niko mi ne veruje, brate. No, glupa mi je više da pričam o tome. Ali razmišljam o njemu. Boli me ovo što... Kriva mi je baš, ovaj... Nemam se. Da, nije, znaš, nije isključeno to da... Ja jesam s Filipom non stop i to, ali on je dečko koji je mene stvarno digao iz mrtvih. Diže ti, da. On je stvarno super dečko. Njega znamo spojiti. Pun je pozitivne energije, razumeš? To, on je super dečko. I u moru negativnih ljudi... Ne, u moru negativnih ljudi i u moru dvoličnih ljudi i odvratnih... Ono, desi se on koji je, razumeš, skroz onako spontan i cool lik. On je još i kvaran, on je jednostavno lud, je tako po sebi, ima neki svoj fazon, ili ga voliš, ili ga ne voliš i to je to. Da. On je s moj tatom mnogo blizak, moj tata ga obožava. Jer je sličan, moj tato tako isto, ono, lud, ko struja, razumeš. I onda ja stvarno Filipa znam od spolja i ne mogu da mu šta god uradi, ne mogu da mu zamerim. To je ono, meni na sebi pokazao srednji poraz jer se napio ko stoka. Bez bih bilo čista mira. Ja sam mogla da se najutrem njega, ali ne mogu jer znam da on to radi jer tako napije se, ne zna šta priča, onda šta radi, izgubljen u svemiru. On kao da je ubačen u kutiju među ono neke ljude koje on ne zna tako ide, ubacaka se, prdi, smrdi, razumeš. I ja njemu ne mogu da zamerim bilo šta, ali vidim stvarno da... Vidje, činjenica je da mu se sviđa. Šta komu se stvarno sviđa, to ja više ne mogu da pohvatam. Znači, da li je zezanje, nije. Ja se treba, brate, da se naložim na nekog... Ja mislim da on nije, to je mislim, ti sama to znaš da nije tvoj tip. Jednostavno, tebi treba dečko za koga ćeš da... Ne, tebi, te svakoj devojci treba. To i Teodori treba. Dečko za koga ćeš da znaš da će da bude tu svaki dan, da će svaki dan te voli isto, da će svaki dan da voli samo tebe, da ćeš da budeš jedina, da je oko njegovom svetu, glavi, da te poštuje, cijeni, podržava, da te zasmeva. E, to svakoj devojci treba. A ne neki tamo, ne kažem za Filipa, neki balavac koji će da svaki dan menja mišljenje, oče, neće. Da kao ker, brate, skače od jedne do druge. To ti kažeš. Ali zato ja tebe kažem, znači nije to, e, pojebo si pet riba, nije to baš tako. To znači da si ti kao ker skako za svakom ribom. Ja znam da je kod muškaraca to malo jednostavnije, ali kod mene u glavi nije, razumeš? Prosto imamo drugačije neke kriterijume i to je to. Zašto mene ljudi osuđuju zbog toga? Meni on može da se svidi ovako, razumijem, ali ne može mi se svidi kao neko s kim bi ja bila. Ja da se ljubim s nekim iz zajebancije, da budem s nekim iz zajebancije, neću. Neću. Zato sam rekla neću biti s njim. Ne. To je ono što sam htjela da ti kažem. Ja mislim da on tebe privlači. Znači, ali ne mislim... Što najgore o mene... Ali ne mislim fizički. Privlači te, on ima to nešto. Ne može kaži da nema. Ima nešto što devojci prija. Ali ti si svesna činjenice i svesna situacije da on nije za tebe, ti ne želiš da se sprdaš i to je to. I ne treba. Ja te podržavam, ne treba. Daleko bilo. A s druge strane... Ajme, ovo je podsjećena mogu, brate, znaš ti koliko je to bolesno? Stvarno, ja sam ti rekla prvo da je morbidno. Pa jeste! Prvo sam ti rekla da je morbidno. A stvarno, ne znam, jesi ti upoznala mog, nisi? Ne. Kad ga upoznaš, vidjet ćeš. Samo što je moj brat mnogo lepši od njega. Ali isto su građeni, onako istetovirani, imaju sličnu gestikulaciju. Čak sad kad smo se ovdje raspravljali, brate, davao neke argumente koje bi moj brat dao, razumeš? Možda ti zato toliko i prija. Pa prvo, znaš, ja sam počela s njim da blejim baš zato što ja sam ovako u njega gledam. I to je stradiško moj. I to, znaš, ono, i ono, zono sam, brate, ono... Nebito, sad u Dijanu gledam, ono liči mi na moju najbolju drugaricu, skoro je ista, ono, u nju gledam, brate, rekla sam, molim te, ne vidim da sam zaljubljena u tebe, samo jednostavno, ono, gledam te, mi nedostaje Kristina i to je to. Da, ali zna, ali veruj mi da on tebe tako ne gleda. On bi tebe pojeo da može. A boli me uvo šta bi on radio, brate, znam ja šta bi on radio, meni kaže, dečko, sve, on meni, znaš, kaže otvoreno. Ja njemu kažem otvoreno, ja neću budem s tobom i neću ošto ni da se zajebavam, ništa, neću. Što bi? Meni je bilo najslađe kada je meni Vojke rekao, Debra, ja ne znam kako tebi da priđem, ti si mnogo čudna. On je tako sladak i dobro. Znaš kao, ja ono,
ovako gledam i mislim se ono... To je to, ne moraš više ništa mi kažeš, razumeš. Da. A ne ove, tu skače za jednom, za drugom, za trećem, pa malo najviše za mnom skače, a malo skače malo za onom, a malo skače za onom tamo. Pa brate, nećemo tako da se igramo, razumeš. Ne mogu da podnesem, ne volim, nikad nisam volila. I onda takav meni treba se svidi. Ja ne kažem da se meni ne sviđaju neke njegove osobine, ali mnogo više osobina ima koje se meni ne sviđaju, to je to. Počeo od fizičkih preko psihičkih i tako dalje. Nebitno, nek me nazivaju folirantom šta god. I ja sam rekla, i ovo je mnogo ružno ispalo, ja sam Mini rekla, e sad će da vidi, sad ću da se borim. Ali ću se borim da se vidi kakva sam ja, da vide da nisam folirant, jer nisam folirant. Jer neću, razumeš, da bude, ti si folirant. Ali ne razumem, ljudi koji se najmanje druže sa mnom, kažu ti si folirant. Zašto? Mislim, ako se ja ne držim s tobom, logično je da ja tebe ne gotivim. Realno. Znači, i 300 puta sam pitala neke ljude šta nije u redu. Kažu, ne kažu. Uglavnom ne kažu, ali bitno je da kažu za stolom. I tako dalje, tako da... Mene je sve to pogodilo, ali ne volim, kažem ti, ne volim da namećem mišljenje drugim ljudima. I onda se iznerviram sama na sebe što nisam nametljiva. I čitav život mi mama govori, moraš malo se nametneš ljudima, moraš malo, niko te neće primetiti ako se ne namećeš. Ali ne možeš to ti, ne možeš ti da menjaš. Da. Jednostavno, mama ti je prelepa. Ista ste, brate. Isto pričate. Stvarno. Baš mi je ono, krivo mi je. Baš, bila sam izglasana za taj poziv, nisam ga dobila. I ono što je Zoranina mama rekla, brate, ja mislim da, kad je rekla, ja mislim da koja god da je u nevolji, da ovaj... Da bi pomogla. Da. Da. E, zato sam se ja najviše iznervirala. Zato što sam ja dva dana pre toga napisala, iako mi nismo u dobrim odnosima, pošto sam htjela Janjoša da postavim za gaždu, između ostalog da Zorani da najviše para i da, znači, vodi račun o devojkama. Volala bi da mogu da dobijem to pismo. I, znači, to je neko moje mišljenje, iako naš mi nismo više bliske i to... I dalje sam nekako, ono, bila... I dalje sam emotivno ostala ja vezana za nju, razumeš. I to kad sam rekla za nju i Teodoru da se ponašaju kao mangupi. Rekla sam, brate, mili, u pola pet, ali ja sam to njima i rekla, ljudi, mogli bismo malo da spavamo, ono, pet ujutro. Brate, nervozan, budeš ono umoran si, više ti se dokuš. Ja, ono, boli me glava, ne mogu da... I meni, e, Sanja, šta ti je, brate, nisam spavala, ono, glumim mangupe do pola pet, razumeš, do pet ujutro, bla, bla, bla. Zaboravim na to. Znači, zaboravila sam na to, jebi ga, zaboravila sam. Pokušam da pitam Sanju šta je bilo, Sanja isto zaboravila, možda nije, jeste, nemam pojma, razumeš. I moment kad su se ugasila svetla, ja sam istog tog momenta skočila kao ofure na mene, Filip zavljava, što si skočila odjednom? Rekao, zato što sam setila što se desilo. Odmah sam Zorani rekla, Zorana, znam što se desilo. To, Teodora, to se desilo. Sanja, to se desilo. Za stolom sam ustala i rekla što se desilo. Da, da ne bude da pričaš iza leđa. Četiri puta sam ja rekla da ne bude da pričam iza leđa, ali tada kad su novinari to rekli, ona rekla, znala sam da mi nešto priča, znala sam, ba, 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 ba. Kad su bila sada pitanja novinara, znaš koji su njeni komentari bili? A pa dobro, to se zna da oni bacaju rovce. Ali kada nju neko proziva, onda novinari bacaju rovce. A kada mene neko proziva, to jest proziva da sam nešto rekla, tad nije bacanje rovaca, tad ja znam tačno šta niko misli. Jer, izvini, zašto bi Andrijana znala šta joj ja mislim, a Zorana ne? Da, da. Ja sam Sanji rekla, brate, ti meni kažeš da sam se distancirala, ja sam se distancirala zato što mi ti nijednom nisi prišla da me pitaš šta mi je, a znaš da nije u redu. I znam da si pričala sa Andrijanom o tome da nešto nije u redu i ti ako si između dve vatre treba da staneš između te dve vatre da popričaš sa te dve vatre. I da ti kao eto eventualno prijatelj pokušaš da rešiš taj problem, ako ne, nema veze. Ali mene niko ništa nije pitao, onda vidim kako me ogovarate na moje oči. Jel ja treba da budem okej s vama? Nisam okej s vama. Ti si se sklonila sa mnom. I onda kažu ti se distancirala. Pa ne, brate, sedit ću i pravit ću se da je sve okej. Pa neću. Preću sama da blame, razumeš? I ja, znaš, i ja se kao distancirala. A dobro znate što se distancirala. Ali naravno, to ništa nije strašno. Što se dešava, ništa, to nije strašno. Što se meni desi, to ništa nije strašno. Nebitno, razumeš? I onda tako...
sve malo, malo, pa kao ti se distancirala. I za stolom sam ustala, jednom prilikom mi rekla, protiv Zorane nemam ništa, ona je jedina koja meni, koja generalno nije zašla u tu priču i sa Zoranom sam super ostala i sve. I ona se devojka samo odjednom promenila prema meni. I kao, znaš, ja ono, skontam, okej, okay, jebi ga, znaš, u tom je društvu. Šta ja sada radim? Opet neću se namećem nekome, ne pada mi na pamet. Ne, ne trebaš. Kao, mislim, ja bih pokušala da pričam, ali ako kažeš da već ne možeš da, ono, pošto neće da kaže, ono, neće kažeš ti i te neke stvari koje ne možete očigledno da kažete ovde, to što ti kažeš, kada ona tebi kaže, šta si mi rekla, kao... A, imaju neke stvari koje ti ne znaš, onda nema pojente da pričate. Neke stvari ne shvataš, neke stvari. Ja mrzim kad mi neko kaže neke stvari. Pa onda nema pojente da pričate kad ne može da se kaže. Naravno da nema pojente, ali onda nema pojente ni da napadamo jednog doma. Pa ne trebate. Ni kaže mrzim folirante. Ne trebate. Ali ja ne razumijem ko bi ona mene moment upoznala da bi ona znala da sam ja folirant. Ona dobro zna kakva sam ja. Ona, na primjer, dobro zna kakva je situacija u mojoj kući. Ona zna i da je moj brat dolazio po mene i da me podržava i sve. Ona sve to dobro zna. Sve što se tiče te neke porodične situacije, ona sve to dobro zna. I svako ko poznaje moju porodicu, zna da je mir i harmonija kod mene u kući. Jednostavno je tako, funkcionišemo, otkud znam. Zato što smo prošli kroz mnoge teške stvari, svo troje zajedno. Brate, sve to trojstvo se ono, sprdamo u kući, razumeš? Da. Znači, prošli smo toliko teških stvari zajedno da smo jednostavno... Bukvalno funkcionišemo kao jedan mozak. Da, trebaš. Ni oko čega se ne svađamo. Svađamo se eventualno nekad oko hrane kad se baca. Jer ono nije lepo se baca hrane. To je naš najveći problem, ono oko hrane koja se baca. Ni oko TV-a se ne svađamo. I kao odjednom, ono, i to kad je neka rasprava u kući, to konstruktivna rasprava, nije svađa. I stvarno nisam navikla na to. I onda, i što je najgore, ona zna sve to. I ono kao, ti si foliran. Dobro. Ne znam, kažem ti, ovdje su sve toko sve nešto čudno. Ja jednom danu promenim 500 raspoloženja. Mrzim ovog, mrzim onog. To se ne mrzim, ja nikog ne mrzim, nervira me. I ne mogu da iskontrolišem te emocije, razumeš? Ne mogu. Čak me sloba nekada, ću njega da ubijem, je. Sve ti je ja. To ona meni, druže, vi ne znate šta sam ja pretvrdao.